dobrodošlo. U ovom videu danas pričamo o nezi krzna. To vas je zanimalo i zato snimam. Naravno, pokazat ću vam koju kozmetiku ja koristim za svoje mace. Ali pre toga želela sam sa vama malo da porazgovaramo o odabiru samih šampona, koja je izuzetno o velike važnosti iz razloga što je koža najveći organ i kao takva ona predstavlja imunološku odbranu raznih infekcija. Kada se ta odbrana naruši, naravno, ona je podložna raznim bakterijskim infekcijama. Ljudski šamponi, kao takvi, nisu namijenjeni za naše kućne ljubimce, pogotovo ne za mačke, iz razloga što pH vrednost kože kod ljudi je daleko kiselija u odnosu na same životinje. Kod ljudi to iznosi nekih optimalno 5,5 pH vrednost, što je samim tim čini kiselom, za razliku od životinja, odnosno kućnih ljubimaca, gde je neka optimalna vrednost 7,5. Zato šamponi za kućne ljubimce pravljeni su prema njihovom tipu krzna, odnosno same kože, a ljudske prosto zaobiđite. Čak se ne preporučuje ni da je u pitanju jednokratna upotreba, znači nam treba nešto brzo, pa i da uzem ljudski šampon, ne nikako. Iz razloga što ljudski šamponi mogu biti izuzetno agresivni, samim tim isušuju kožu, dolazi do svraba, crvenila, neretko se dešava da životinje čupaju svoje dlake i prave rane, a pritom većina maca zna da bude alergična i na pojedine sastojke u samom šamponu za ljude. Tako da, ljudski šamponi ne, bazirajte se na šampone za kućne ljubimce. A sad ćete da vidite koji ja kozmetik koristim. Ovu kozmetiku ja koristim. U pitanju je kozmetika Anjou Beauty, to je francuska kozmetika, nažalost nije moguće poručiti iz Srbije, zato ukoliko imate rodbinu ili prijatelje u EU, oni to mogu uraditi za vas. Ovom prilikom želim da se zahvalim Slavici Makin od Vivačnici Marmis, koja nam je pomogla da nam šamponi stignu. Hvala puno, a sad se bacamo na samu kolekciju. Ovo su šamponi koncentrovani i oni se razblažuju u odnosu 1:5. Idealno bi bilo da one stoje na životinje nekih 5 minuta, ako to životinja dozvoljava. Tada imaju najbolji učinak na samom krznu. Krenut ću od prvog koji mi koristimo i koji ide prvi prilikom kupanja, to je ovaj Degree šampon. To su zapravo šamponi iz kolekcije za posebne tretmane. Ukoliko postoje šamponi iz ove kolekcije, ako je u pitanju perut, pa protiv peruti. Zatim keratin, to je zapravo šampon koji služi za oštećeno krzno i samim tim obnavlja. Degree šampon, to je šampon koji ima moć dubokog odmašćivanja krzna. Verujte, toliko probala svega i svačega, nijedan ne radi kao on. Ovo pričam iz ličnog iskustva. Ne pomaže ni jedan sapun i to nemojte pokušavati, isušit ćete kožu i krzno. Zatim, čula sam da se koristi fer, nemojte to raditi, to je prosto za sudove, nije to namenjeno životinjama. Prosto treba vam neki profesionalni šampon koji će to skinuti tu masnoću. Masnoća na krznu se najčešće javlja kod mačaka koji su u uzgoju. Pogotovo kod mužjaka, pojedini delovi tela znaju ozbiljno da se zamaste, kao što je koren repa. I to predstavlja pravonoćnu moru. Ovaj šampon to radi, ali ja njega u tim slučajima kada je mnogo zamašćeno, prosto ne razblažem, nego ga tako koncentrovano stavim, dobro istrljam, onda odlično peni i prosto čekam jedno 5 minuta da on deluje i nakon toga dobro isperem. Sve ove šampone, ako budete koristili, obavezno ili bilo koje, vrlo je važno da dobro isperete nakon sapunjenja. Zatim, ovaj Degree šampon namenjen je svim tipovima kože i krzna, tako da je idealan koji ima i dugodlaku i krtkodlaku i tako dalje. Sljedeći šampon koji koristim, to je Diamant šampon. To je iz kolekcije Color šampona. Zapravo, ti šamponi su namenjeni specifičnosti boje krzna, tako da postoje šamponi koji su za potpuno crna krzna, zatim šamponi za potpuno bela, Blancher šampon se zove, to je znači za potpuno belo krzno, zatim za krzna kao što su cinnamon ili brown boje i postoji ovaj Diamant šampon, on je namenjen za svetlija krzna i odličan je za mace koje su color point varijateta, kao što su moje mačke, za plave mace i za mace sa puno belina na telu. Isti princip, njega razblažujem 1:5,
dobro nasapunjam macu, čekam neki 5 minuta i nakon toga dobro isprem. Sljedeći koji stavljam, to je ovaj Kašmirov, to je zapravo regenerator. Iz regeneratora mi smo ranije koristili godinama jedan regenerator teksture, za teksturu krzna, zapravo on služi da rastrese krznu za lakše račešljavanje i tako dalje. I zaista je bio odličan, ali posle sam želala nešto drugačije da probam iz njihove kolekcije, pa sam uzela ovaj Kašmir. On slične stvari radi, ali osim toga super je jer i prosto štiti dodatno krzno od raznih spoljnih uticaja i idealan je kao tretman za oštećeno krzno. Uzgojne mačke su potpuno drugačije kad je u pitanju državanje samo krzna, za razliku od maca koje su kastrirano su sterilisane iz razloga što njihovi hormoni rade, troše se, pogotovo u periodima teranja oni vrlo malo jedu, troše svoje rezerve u organizmu, zato krzno kod njih je uvek prosto traži dodatnu neku. Zato sam izabrala, probat ću, mislim da će biti odličan, cijela njihova kolekcija zaista fenomenalna. To je to što se tiče samog kupanja. Nakon toga prosto mačku osušim, prvo je uvijem u peškir, da nikako je ne frotiram, iz razloga što na taj način se lakše kida dlaka, već je uvijem u peškir, nekih desetak minuta držim, to je dovoljno vremena da sam peškir pokupi više vode i nakon toga, ako mačka dozvoljava, super je da osušite fenom, a ako ne dozvoljava, prosto u neku prostoriju gde je jako topla, stavite macu i ona će se zaista brzo osušiti. E, nakon toga, kada se mačka osuši, kada je potpuno suva, to je prilike nekih dva dana posle kupanja, stavljam ovaj sprej za teksturu krzna. On služi za bolje raščišljavanje, da bude krzno gušće, sjajnije, hidriranije. I ovaj zapravo sprej najviše koristim kad idem na izložbe, jer on jeste baš za taj završni efekat izgleda samog krzna. Pored njega, kad su u pitanju izložbe i sam taj grooming, koristim i ovaj Gerob puder. On je takođe namenjen za taj volumen i za lakše prosto pravljenje te završne faze samog krzna. Probala sam, prosto nije ista marka, ovo je Gerob, u pitanju je američka marka, ali kombinacija ova dva, prosto za nove mačke, se odlično pokazalo i to je tačno onaj efekat koji sam želela da postignem na krznu kod mojih maca za izložbe. Sve koje vas zanima kolekcija Anjou Beauty, ostavit ću vam dole link ka njihovom sajtu da pogledate ceo njihov asortiman, a naravno pišite mi i vaše utiske, šampone koje vi koristite, da li ste zadovoljni i sve ono što vas interesuje vezano za ove šampone, naravno pišite mi dole, rado ću odgovoriti. Hvala vam i ljubim vas!